Jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games Bill, dobrodošli u novu epizodu Hungry Gamesa! Tu je Đale! Tu se me pored. Hello. Đale, i dalje nosiš te naočare za vid? Aha, moram da vidim sve u 3D. Okej, idemo na centar boki! Nemo isti kopčak da otvaramo! O, o, o! O, čovječ! Pa jesi pokupio... Jao, ti si otvorio najpravo. Dobro, nije loše. Otvorio sam oba. E, Đole, samo te pitam, ja ovaj dečko je verovatno sve pokupio, kućemo sad, ajde dole, ajmo dole. Kako dole, aha, tako dole, okej. Bas, kog bre, nemoj da razmišljaš ništa. Sve okej. Ja nemam oklop, ali imam mačetinu da ubije čovjek. E, ajmo vamo, vamo ima dosta kovčega, ali već su ovo sve ispraznili, ja mislim, brat. Jel jesu? E, ajmo pravo ispod dole, ispod ovog dinosaurusa. Kod dinoa, idi kod dinoa. Evo vidim, brate, likak je sakero već dolazi. Okej, ovdje imaju dva, dobro je, ovdje nisu ispraznili, provjeri ove kopčege. Tebi treba mač. Treba mač, nemam ništa. Evo, dođemo. Daj, daj, pasi. Leđe, leđe, leđe. Čekaj, evo, dobro, nemaju ništa, nemaju ništa. Evo ti, drži. Uzmi, uzmi, požuri. Dobre. Daj ga. Dobre. Udri, po, njonji. Joj, dao si mi ovaj vatreni. Da, ja imam dimanski mač sa vatrom. Ne, ja imam dimanski mač sa vatrom. Brate, naš koliko odbacuje ovaj? To loše, daš. Šta je loše, brate, na šta mu ne, radi? Ne, ne, loše je kada biš, kad ne bi hoće pobjegnu na tebe. Čole, zapali ove kjerove, molim te. Umri te. A, beži, beži, likuj. Ajde, ovo... Čekaj, bre, gdje da bežimo, ajde. Ovo juri nju. Šta da radimo, da li da napadnemo ovoga sa dobrim modelom? Hajde. Samo da jedem, samo da jedem, umri, Čole. Čekaj. Ajde, ajde, čekam tu pored ovog. Evo, obuo sam patike i možda krenemo. Okej, okay, sad, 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 buf! Udri! Udri, o, po njonji! Okej! Okay. Pa, di, di! Dobre. Hoćemo da ga jurimo? E, nećemo, ima, ima mnogo dobre stvari. Ja sam radim, ti juriš. Ali, stižem ga! Okej, okay, udri! Udri! Dva udarca! Zapali ga! Bravo! Juri, Đole! Au, ima bow, čovječ, znaš kako skidim njegov bow. Ti, ti, beži! Pazi. Beži! Uff. Imam se sakri, nemam puno healthy, nemam šta da jer, sorry, imam se šta da jer. Nema veze! Ajde, čuvaj se ti! E, healam se kao, dobre. Healam, dobro, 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 sve okej. Moram ja! Ubio sam ga! Bravo, tako se to radi! Uslužit ću neki njegov oklo. Ti ga čuj! Samo mi, okej, samo da se ja stabilizujem, tri srce ta imam. Evo, tebi bow. Imam! Dobro, dao sam ti power bow. Okej, okay, jel imaš koju strelu? Nem ništa, gledaj samo da li ima neki neprijatelj svaki slučaj, svugde gledaj. Okej, okay, samo da pokupim malo mesa od ove krave. Evo imam ja hranu, imam ja hranu, evo ti ovo. Evo dobro je. Evo ti ti leba. Pa dobro, hvala ti Đole, ja ću kao prvo da pojedem jedan pomfrit pa da krenemo dalje. Okej, okay, hoćeš, sorry, i imam ovo, može ovo. E, a je li vredelo ovo što smo ga jurili, šta nije, obukli smo sve komplet. Više imam sad, a? Ouuu, Đole, pa ti imaš sad čoveče štit! Ja sam spreman! E, a šta mi rećiš vamo da prođemo, vamo ima dosta kovčega. Ajde, ako niko nije ništa pokupio. Evo, našao sam meso, neko je ostavio meso, neko je bio pun mesa ovde. U krompiri. Šta pići, patike, vamo tamo. Ovo, ođem, hello. Jabuke i bow za mene. Ovaj lik je prejak bio, brate, ali dobro, nas dva na jedan, čao. Da, uništio smo ga. Jao, znaš kakvu sam mačinu našao, brate, i ja sad bacam vatru. Aha, nemojmo knockback, ona je loša. Pazi, ovaj baca vatru i odbacuje ga, to je dobro za fight, onako kad je, ono... A nije, to odbacivanje nije dobro, znaš. A dobro, nije dobro kad ga juriš, ali kad se braniš, dobro je. Da, to da, to da, kada bežimo. E, kada bežimo, Đole. Ja na ovom divanskom maču imam sharpness 1 i far aspect 1. Znači, najjači divanski mač ikad. Ali događa se često da bežimo, čoveče. To da. E, vidim lika. Dobro, brate. Meni sad samo fali još kapa metalna i da budem komplet. Gde sam vidio lika bio? Ja sam ga kroz zid. Evo. E, brate, jel imaš i ti luk? Imaš? Imam, sad čekaj samo derem. Idem na njega. Hello! Šta je bilo, jel jak? O, deb. Jesi ga ubio? A ne, ima jedan pr... Pobego! Pa ga skoro. A nemam bow, nemam ga pucu sa strelama što najgore. A stani, šta radi? Samo trči i beži. Jep. Jao, mamicu mu poljubim. Evo, stižem i ja, Đole. Ubiven. Jel to nema potrebe? Vidio sam neku bužu. Znaš koliko strela čovjek ima? Koliko? 12. A daj malo, daj 2-3 komada. Ne može.
Šta mi se, evo ti pola. Baci, baci, evo ti kofa s lavom. A šta misliš s ovom lavom, brate? Ovo nije baš toliko loše kad te juri neko. Pa da, da ti kažem, ako imaš, ako hoćeš pokupi neke njegove dobre stvari, otko znam. Pa ne znam, ceo sam metalni, brate, nema, vidim ovdje, nisu neke bolje stvari. Gdje di idemo, hoćemo idemo odavde, a? Pa ajde, ajde u krug, brate, samo polako mora da pazimo ono da se mapa ne skupi. Ima ih još pet? Još pet lipova. Čekaj, nešto sam vidio zanimljivo, da uberem devojci cvet. E, dobro je. Okej, ja ću pogledam ovoj čest, ima nešto, nema ništa, sve je pokupljeno, okej. Na, stani, znači još pet komada! Nemoj da skači ili trčiš, to su nam fanovi rekli. A da, rekli su zato što se troši hrana, mi stalno da kukamo, nema hrane, nema hrane. A si ima hrane sad ako hoćeš, imam 16 jabuka, čovječ. Jao što smrdi nešto, prdno konj. Prdno konj. E, neko, neči mrtvo telo, neko odbio. A brate, brate, evo ga lik, evo ga lik, evo ga lik! Idemo! Oh, let's go! Kako bre, co ti vijem tu ubijem bre, al? Alo. Alo. Oh. Okej, evo stiže mi jađale. Ja sam ga udario mislim 2-3 puta, tako da ima ta... Au, crko je brate, trebao sam ja da ga dovršim, ali dobro. Ima dijamantski mač, pogledaj kakav mu je. E, pazi, ne, dijamantsku sekiru. Evo će pa to ono je dijamantski. E, brate, ovaj mač, samo da vidim. Ovo je jedinica kao attacking speed, brate, ovaj, dijamantski. Da. Nije loše ono. Pon. Okej, ovo je to, dobro, ovo je bolje, ovo je jači. O, Đole, pazi brate, uhvatit ćete ovo. A, crveno ovo, uplošim, mislim neprijatelj dolazi neki. Okej, evo ga lik drugi. A ne, ono je konj, čovječ, mini konj. A ovo, misli se od ovog belog, ja sam pomislio da je čovjek. Mini konj, vi kolik, bato, šalim se. Ja, šta ćemo, ovo ćemo u centar. Šta je ovo? Šta? I koliko su mu noge velike. Koje bre? I koliko su mu noge dugački. O, to je, brate, neko retardirano ždrebe. Majka, ne, mislim treba bude manjno, tako nešto. Pa da, nešto mu noge, bre, produžene. E, ne ga tamo, Đole, dođi vamo, evo ga čovjek. Dvojica, ovaj tim. Da, ou. Čekaj, čekaj. Jure, jure se, jure se. Stvarno? Ne, mislim. Ja, možda nas foliraju, brate. Ne, tim su, tim su. Tim su, a? A šta misliš, su bolji od nas? Nisu. Hoćemo gore? Idemo gore. Let's go! Spremi luk i strelu prvo na daljinu, pa poslije mačiće ove što potpaljuju. Sad onda pojedem nešto. Su tu oni? Oni su jure, brate, što rade ova dvojica? Ne, su... oni su prijatelji, oni su prijatelji. Mislim, nisi su tim valjda. Okej, okay, evo ih vamo, beže od nas, vidjeli nas i beže. De, beže toliko čovječ. Pa evo ih tamo, pravo. Neće pogodni jedan lik sa bovu. Mamo, e, lik se zabe, evo gođi, evo gođi, sakri se gođi. De? Hello! A nemaju mačeve! Majke ti! A rođače! A rođače, a jadni! Čekaj, šta se događa? Šta ovo puca, Đole? O, neka likuša. Čekaj! Znaš, kako je ne vidim. A nema gdje da bega, brat! Ne vidim, evo, hello! Brate, svanulo je, svanulo pa šta? A zašto si to uradila? Šta je bilo? Otišla se ubija, dobro idi. A stani, šta je, utrčala tamo, a? Ma da, pobjega kao u crveno, ono, na mene. Pa bilo bi lepše da si ti ubio, ali dobro, kakve već ima. Evo još jedan, Boki! Tu je, dolazim! Da drži neka, ga malo! Neka, neka, pusti, pusti! A možeš? Pusti! Neka. Pusti! Da smenu udarim arem. Pusti sam! Dobro. Da! Si imao puno healthy, a? Ma da, brate, pa ne može mi ništa, pa ima slab mač, brate. A, okej. Okay. A mogu, ja rekao, malo da se sprdam. Ja mislim da ima tubije čovjek, ima ih. Ma jok bre. Još samo treba dobijemo Aninomusa i to je to. Okej, brate, imam i dijamante ako su ti potrebni, dva komada imam. Ma ne treba. Hoćemo u centar, a? Ajde. Samo pokupim jednu strelu i to je to. TNT puca. E, ova partija je malo duža u odnosu na prethodne epizode. Znaš, mnogo bilo ljudi, pa zato. A, nekad se desi da ima mnogo malo ljudi. Da, nekad se desimo mnogo malo ljudi, nekad se desimo mnogo ljudi. Ovo puta mnogo ljudi bilo. Evo ih, Đole, dolaze, dođi u centar. Evo, ni ih, samo jedan lik je. Još jedan ostao. Da, samo taj lik. E, moj on, čekaj, a šta ćemo radimo? Hoćeš ja jedan na jedan, pa ti ga dovrši. Ajde da provjerimo kako se penje tamo gore uopšte. A ne možemo, zato da se zide, mislim. Stani bre, ali kako se ljudi popenju na ovu planinu, stvarno? Ne, pojme, samo znam da se ovo sad zatvara. Okay. E, ali on mora da siđe dole, samo ga čekaj ovdje, ovco moje, izvini. Dođi k nama.
Dođi k nama, imamo mačeve koji zapaljuju rebra. Dobri, rebra. E, a znaš kako ću sada ga ispečen svojim mačom? Bukvalno kao, a da, to si ti. Smijer. Ima da ga ispečem, ako ovcu na ražnju. Bum. Brate, mi bukvalno... Evo ga, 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 dolazi, ov, ov. Čekaj! A nema, čekaj, čele. Evo ću dužim 10 klik, ajde. Ubi ga. Ništa, strelom ću samo. Evo, jedan da gudarim bar, evo. Čisto da sam... O, Božu, bit će moj tim, ne! Šta je bilo? Ovo je Božu, ostao mi crci pola mu tim tije. A kako me nervira ovo... Jedi čovječ, evo. Brate, puće strela kroz njega. A gotovi, nemaš. Ja mislim da ga malo zabavam, ali nemaš. Je, brate! A? Skoči dole. Da, ali, laks, ima Ender Pearl. Ja sam ga promašio, a ne mi što je... Ha-tubum! E, to je bilo lepo. A ne, ovo je nešto, ono, sa daljine, Jasno Šekarić. Da, fino, ono samo, fino, bum! Fino, čovjek se opustio i jede neke lepo... Znaš što mi liku radi, znaš kako je falo da vam ubije, ja nisam mogu da verujem. Stvarno, kako? Stavio jedan TNT, ja rekao, a boli mu, ne možemo i ništa, ja ga kao krenem da ga udaram, ne mogu da ga uhvatim. Stavio on drugi TNT, hvata me onaj prvi, skine mi oko dva srca, tako tri. Hvata me drugi, drugi mi skine do pola, ali poletim kao u vazduh. I kako ja padnem, brat, ostavim srci. Brate, dobro, dobro te načo. Dobro, samo da mu udari jednom. Ali dobro, ali ti si, brate, bio ga onako načo da smo ostali ja i on, imao sam onaj mač, ćao! Ja se zezam, čovječ, ja gledam da, ja ono držim kao štit, ono kao, ajde da ga ne ubijem tako lako. Ok, ljudi, ako vam se svidjelo ovaj epizoda, ostavite like i pišite u komentarima. Kako je bilo ovo posljednje partije? Znam da smo izgubili! Ali, brate, onaj lik imao bow, ono, onaj ne daj bože. Ono je ne daj bože, bre. Ljudi, vidimo se! U sljedećem epizodi. Ćao!